kupio curi cvijeće. Kupio curi cvijeće, odveo je u mrak. Svašta joj priča nešto, nešto joj laži, nešto lijepo joj govori, samo da je poljubi. Skupio je cvijeće, pa joj kupi haljne, pa joj kupi nakit, pa je samo nešto joj priča. Hoće da je poljubi, hoće da je odvedi u krevet, hoće da je odvedi da radi one stvari, da je dijete napravi, pa da je oženi, hoće da je oženi. Hoće da je oženi, da joj kupi, kupi joj svega, hoće kuću da napravi joj, da ona dođe, da, da se, da ima para, i ona da ima para, i onda, onda da, da živi, hoće da živi, da to dijete onda odraste, da ga šalje u školu da ga šalje, hoće u školu da ga šalje, da bude doktor, aha, hoće da bude im dijete doktor. Hoće da im dijete doktor bude, da zna svašta. Hoće da im dijete zna svašta. Hoće da budu najbolji. Hoće da budu, da imaju najviše para. Hoće, hoće najbolji da budu. Sve hoće, hoće kola, hoće ovo, hoće ono. Hoće, hoće materi oca da pošalju na more. Na materi oca na more da pošalju. Da imaju, da oni se na more hodaju. Da imaju svega. Tepi novi da kupi. Nemo tepi novi da kupi. Da odkaže lijepim tepi. Aha, hoće tepi da kupe, da imaju tepi, da im ne bude hladno, da im ne bude hladno s nogu. Aha, hoće svega, hoće namještaj, kaže neće, neće na pod da sjede golo. Hoće namještaj da sjede, da se, da se gleda, hoće televizor. Hoće televizor, hoće samo najbolje kanale. Kaže neće, svašta da gledaju neće. Svašta da gledaju, hoće sve, hoće, hoće nešto. Ona hoće, hoće da nađe sebi curu. Ha, hoće da im sebi curu da nađe, da se oženi. Hoće, hoće pa joj svašta priča, sve joj nešto priča. Hoće umrak da je vodi, hoće da je dira. Hoće svašta da joj, hoće uzeo iz banke. Pozajmio pare, pare uzeo kredite, uzeo gospodin. Kredite uzeo od banke. Hoće da uloži u neki posao, posao hoće da uloži. Hoće da se obogati, hoće da se obogati. Hoće posao da neki pokrene, hoće da pokrene neki posao, posao hoće da pokrene, hoće da ima para, hoće da se obogati, hoće posao da, da pokrene, hoće da zaposli on, on hoće da zaposli neko od ovoga jednog sina i čerku, hoće da zaposli, on hoće malo čitavu da zaposli. Hoće on, hoće, hoće on, došao tu, hoće da, hoće sve da ima, hoće da ima, hoće da živi, hoće da se, da se, da se ovako šeta na veće grado, da ode na kafu, da ode na ručak, na večer sve hoće, hoće on, hoće da živi, hoće da bude zdrav, neće cigare da puši, ne pije, kaže ne pije. Ne pijem, kaže, ne pijem, kad ne pušim. Hoće sve, hoće zdrav da bude, hoće djeca da mu budu zdrava. Hoće sve, sve hoće, najbolje hoće, on hoće. Hoće sve da ima, sve hoće da ima, sve blesi da ima, da se ništa ne mora, ništa. Hoće ono na, na, na sneženju kupi, neće ono skupo, što je isto, isto to ima, ali skupi, a neće to da kupi, a ima para, a ima para, ima pa, a neće to da kupi, hoće jeftinije, hoće na ono na sneženju, hoće na sneženju. Hoće da uštedi, hoće da uštedi, sram ga bilo, sram ga bilo, hoće on, hoće on da napravi nešto, hoće da promijeni, hoće kaže, hoće bolju zemlju da napravi, aha, svi
ima da bude bolj. Eto šta hoće, neću da kopa, neću da kopa, ja vam kažem, nema hljeba bez motike. Hoće da, hoće da se školuje, hoće da bude advokat, hoće da moji djeca budu advokati, doktori da budu, hoće svi da budu doktori. Eto šta hoće, hoće doktori da budu, eto šta hoće, hoće da budu gospoda, gospoda hoće da bude, da ne radi, da ne radi, a da ima para, na para da ima, nema hljeba bez matke, nema, u rudnike, u fabrike, hoće sve, hoće, hoće sve, kaže hoće posao. Hoće posao, hoće posao, hoće, hoće da se zaposli, eto šta hoće, eto šta hoće, hoće da se zaposli, da radi, da ima para, hoće pare, pare hoće, zato on hoće da se zaposli, hoće pare, eto šta hoće, hoće pare, hoće pare, hoće da kupi sebi svega, hoće da ima svega, hoće da ima svega, hoće pare, hoće djetetu bolja kolica, eto šta hoće, eto šta hoće, zato on hoće posao, zato on hoće posao, hoće da kupi sebi zemlju, hoće da kupi kuću, hoće da kupi stan, hoće da kupi auto, eto šta hoće, prokleto, hoće sve da kupi, hoće sve da ima, ništa da mu ne promakne, sve hoće. Kaže, ja sam se školovo, ja hoću bolji posao, a neće da kopa, a neće da kopa, neće motku ruke. Unudnika bi ja to sve. Kaže, ja sam se školovo, ja imam škole, ja imam diplome, ja sam godinama učio, neće da kopa, a nema hljeba bez motke. Siromašta je ovo zemlja, siromašta je ovo zemlja, ne može tako, ne može se sve, ne može se jelip. Ne može se jeli pare. Bolji oni soj. Oni soj, a mi ne soj. Oni soj, a mi ne soj. On soj, a ja ne soj. On soj, a ja ne soj. Oni soj, a moj ne soj. Eto što, eto što. Hoće da ima, hoće da ima, hoće da bude u boljoj kući, hoće da ima ljepšu kuću, hoće novu kuću, hoće nova kola, hoće sve nova, hoće da ima, eto, on soj, a mi ne soj, on soj, a mi ne soj, sve to on sebi, sve on, on to uzme, a najjeftinije, najjeftinije kupuje, na rasprodaju, gledam ja njih, gledam i jedno po jedno šta kupuju, gledam ja njih, ja držim ja njih na oko, držim ja, neće oni meni promać, držim ja sve, ja znam šta su oni imali, a šta nisu i šta sad imaju, radu tamo po Njemačkoj, pa po Austriji, oni idu po inostranstvu, radu, radu sve, čitav dan, iz pijame u radno dijelo, iz radnog dijela pića, radi, radi korup tamo, tamo ko stoka radi, ko životinja radi, zato ima, zato ima, i sad ima svega, i ono ga pravi, pravi sve kuću novu, novu hoće da napravi, hoće neku fabriku, hoće da zaposli, ja neko.